stare stvari. Baš je dobro otarasiti se stvari koje nam više ne trebaju. Ružo! Šta je bilo, Zekane? Da nećeš možda nešto da sačuvaš? Ružo! Ružo, Zekane, jeste li dobro? Da, dobro smo. Zar ne, Zekane? To je baš lepo. Možeš da ga uzmeš. Ove stvari su za bacanje. Ne trebaju nam više. Pa, hvala vam. Šteta je baciti stvari koje mogu da budu korisne. Korisne? To je obično smeće. Ali nečije smeće za nekog drugog može da bude dragocenost. U pravu si. Hvala ti, Lolo. Ružo! Zdravo, Bane. Praviš novi auto. Auto? Zar ti ovo liči na auto, Medonjo? Stavit ćemo ove stare stvari na gomilu. I svako može da odabere šta mu se dopada. Gomila, jel? O, ja imam gomilu stvari. Za mnom, žirići. O, stvari za reciklažu. Sjajna ideja, Ružo. Dugmići, zatvarači. Brzo, brzo, skači, skači, hajde, hajde. Žirići, torba nam je prepuna. Prepuna? O, pa, šta ću s ostatkom stvari? Treba da nađemo način da pokupimo svačije stvari, Zekane. I to je sjajna ideja. Hvala, Osoja. Školjke, perlice, klikeri. Sigurno ih je na stotine. Da li ti je sve to potrebno, Stano? Pa, zauzimaju dosta prostora. Ups! Ali u redu je. Daću nešto za spirku starih stvari. Ali kome bi ovo trebalo, Plavka? Sigurna sam da će nekome ovo biti veoma, veoma korisno. Da pogledam, Plavka. Sigurno ima starih stvari kojih želim da se otarasim. Ali Bane ima više. Pogledajte. To nije smeće. To su delovi. Za moj novi projekat. Kakav projekat? Šta ćeš ti da daš za kolekciju starih stvari, Osoja? Voleo bih da vam pomognem, Plavka, ali drveće nema baš čega da se otarasi. Naravno da ima. Tvoje lišće opada svake zime. Skoči, skoči! Tako je. Ali lišće truli na tlu i postaje hrana za druge biljke, tako da to nije smeće. Volela bih da je i kod nas tako, Zekane. Da, ali drveće je drugačije. Nama su potrebni sunce, voda i blag povetarac. Sada nam treba jedna prikolica. Vreme je za sakupljanje. Ne brini, Ružo. Bane će da nam pomogne. Ali ti voliš da praviš stvari. Žao mi je, Zekane, imam posla. A prikolice su dosadne. Šta kažeš na super sonični turbo kamion za uništavanje smeća? Tvoje
prikolica je sjajna, Bane. To je super turbo, super turbo. Šta god da je, fantastično je. Ne zaboravite da pokupite smeće kod Medonje. Ipak ću da sačuvam ovo drvo. Trebaće mi jednog dana. Ma daj, Medonjo. Ja sam bacio stare stvari i ti ćeš. Nadam se da će kuća da bude urednija bez starih stvari. Ali prikolica neće. Odnećemo sve ovo u igraonicu. Uspeli smo. Juhu! Znala sam da sam nešto zaboravila. Svoje staro perje. Ne, pazi! O ne, sad je prikolica gomila smeća. Žao mi je, Bane. Hajde, treba da nađemo skladište za ove stvari. Kolika gomila starih stvari. Nema veze, ali nečije smeće za drugog je dragocenost. Svako može da izabere šta želi. Ja želim ovo. To! Zdravo, gospodine robote! Pridrži ovo, Medonjo. Ohohoho, sad ću ja. Hoću da se igram! Žao mi je, robote. Nisam ja kriv, već ovo smeće. Sapleo sam se. I dalje imamo gomilu stvari ovde. Ipak ćemo morati nešto da bacimo. Ali to je velika šteta. Sigurno možemo nešto da sačuvamo. Ali svi su uzeli ono što žele, Stano. Nisu svi. Šta je sa Ostojom? Ostoja je drvo. Njemu ne treba ništa. Sem sunca, vode i blagog povetarca. Imam jednu sjajnu ideju. Tako mi krošnje. Šta je to? Zdravo, Ostoja. Imamo nešto... Nešto baš posebno. Da ti pokažemo. Spreman? Ja... Pa, ne baš. Ali jesam. Hajde. Nikada nisam video ništa slično. Šta je to? To je mašina za vetar, Ostoja. Ili mega turbo. Supersonična mašina za povetarac. I točkovi su moji. Baš liči na tebe, Ostoja. Treba joj samo sunce. Voda. I vetar. Ništa nismo bacili. Vidiš? Baš kao i ti. Da, hvala vam. To je najbolja stvar koju sam ikad video. Čuvaću je. Lola kaže da nečije smeće za nekog drugog može da bude blago. Pokazat ćemo i njoj ovu mašinu. Naravno, pokažite joj. Ali ne odmah. Posmatrao bih je satima. Nema smeća. Žao mi je, Zekane. Ovde nema mesta za tebe. Šta? Laku noć, Zekane. Veoma smešno, Ružo. Ha, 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 ha.
Super, Bane! Da pokušamo ponovo, Zekane. Hoćeš li uspeti, Ružo? Malo mi nedostaje. Toliko sam se zabavljao sa zmajem da nisam video drvo. Evo ga! Jupi! Podzebao se. Ne brini, Zekane. Zakrpit ćemo ga, ali se u buduće kloni drveća. U redu. Šta je to? Zvuči kao da je neko u nevolji. U pomoć! U pomoć! Stano, šta je bilo? Moj medo! Ja ne vidim medu. Voda! Stana je stavila medu na mostić i on je pao. Puć! Spasite ga! Ja! Nipošto, medvediću, ne treba da budeš blizu vode. Trebalo bi nečim da dohvatimo medu. Tako je, hvatalicom za zmaja. Bravo, Zekane. Samo polako. Ružo, spasila si mog medu. O, hvala ti. Zekan i ja smo to učinili zajedno. Njegovom hvatalicom. Jesi li dobro, Stano? Čuo sam vrisku. Moji heroji. Heroji? Ruža i Zekan su spasili medu. To sam i ja mogao. Super, Ruža. Super, Zekan! Oni nisu super heroji. Nemaju čak ni kostime heroja. Svako može da spase medu. Ako vam treba spasavanje, u buduće zovite mene. U redu? Evo ga! Šta kažeš, Lolo? Bane, zašto si se maskirao? Jer više nisam Bane. Nisi? Ne, ja sam super Bane. Još samo da nađem nekoga da spasem i dokažem svima da sam super heroj, a ne Ruža. Oh, dan će da bude pun iznenađenja. Zdravo, mladi Bane. Čemu žurba? Ja sam super Bane, a ovo je moj Bane mobil. Baš zanimljivo. Treba da spasem nekoga. Spasi me od ovih nevaljalaca. Nikako da dremnem. Mislio sam na pravo spasavanje. Ako se malo potrudiš, naći ćeš nekoga kome treba tvoja pomoć. Super Bane! 1, 2... Evo nas! Ne idi daleko, medvediću. Ne želim da se izgubiš. U redu! 7, 8... Ha! Super Bane stiže! 10... Izvoli, Stano. Spasao sam medu. Ali nije bio u nevolji. Meda se sakrio. Ne treba ti pomoć. Pomozi mi da nađem medonju i medvedića. Žmurke. Super heroji ne igraju žmurke. Super Bane stiže. Treba li vam pomoć, drugari? Zakrpili smo ga, zar ne, Zekane? Kao nov! Zamalo. Nikome ne treba moja pomoć. Pomozi mi da zmaj poleti! Tako je. Ako se zmaj ponovo zaglavi, moći ću da ga spasem. Ja ću da budem novi heroj. Ja, Super Bane. Oprosti, Zekane, ali nema vetra. A okolo je mnogo drveća. Opet će da se zaglavi. Super Bane stiže! Zmaj će da poleti. Zaista, sjajno! Kome treba vetar pored Super Baneta? Zapamti, ne približavaj se drveću. Zmaj će ovde sigurno da se zaglavi. Opet! Jupi! Hoću reći, ne!
Idem po ružu. Izbavit će ga hvatalicom. Ne treba ti ruža. Tu je super, Bane. Ocepa se! Stani! Treba nam hvatalica. Treba da ga skinem pre nego što dođe ruža. Ajde. Hajde! Bezvezni zmaj. Rau! Zaglavio ti se zmaj, Bane? Tako je. To i ja znam, Plavka. Mislim da će da ti pomogne moja magija. Ne! Ne, sam ću! Super Bane je heroj! Super Bane! I tebi će trebati moja pomoć. Superiška Bane! Silazi! Zašto se Plavka smeje? Ne znam. Zdravo, Bane. Ovo može da ti pomogne. Uspeo sam. Spasao sam zmaja. Super Bane je heroj. Pocepao se. Opet si ga puštao blizu drveća, Zekane. Zapravo, ja sam kriv. Želeo sam da se zmaj zaglavi da bi ga spasao i bio heroj. Znači, to si namerno učinio. Da, žao mi je, Zekane. Zakrpit ću ti zmaja. I nisam neki super heroj. Ružo, Bane, gde li je medvedić? Zar nije sa tobom? Ne, igrali smo se žmurke i ne mogu da ga nađem. Onda ćemo mi da ga nađemo, zar ne? Naravno, idem do igrališta. Proverite ljuljaške. Ne brini, Medonjo, naći ćemo ga. Medvediću! Gde si? Medvediću! Nije ovde. Naći ćemo ga. Da nije ovde? Žao mi je, ne. Ne boj se, Medonjo. Medvedić se nije izgubio. Samo je zalutao. Medvediću! Gde si? Neobično. Neko je u lavirintu. Pitam se... Medvediću! To si ti? Izgubljen. Medonja. Medvediću! Ovde! O, Medvediću, znao sam da si tu. Bane! Heroj! Hajde, Medvediću, idemo kući. Rekao sam mu da ne ide predaleko. O, Medvediću! Kuća! Bio je u lavirintu. Obećaj mi da više nikada nećeš tako da odlutaš. Oprosti! Kako si znao gde je? Samo sam primetio zastavice. Pravi heroj! Ponosim se tobom, Bane. Hvala ti. Možda od sada svi treba da te zovemo Super Bane. Bolje me zovite samo Bane. Imam samo još nešto da uradim kao super heroj. Šta je to? Super Bane je došao na sjajnu ideju, Zekane. Da, sada imam super zmaja, zahvaljujući Banetu. Drago mi je da nismo super heroj. Zamisli da neprestano treba da spasavamo ljude. Upravo si, nikada ne bismo spavali. Potpuno bi se posvetio tome, spasavanju. Kad je već tako, poslužit ću se sam. Hej! Baš je korisna ova hvatalica. Veoma mudro, Zekane.